Dan škole je naš veliki praznik, učenika pre svega i nastavnika. Ove godine je onako posebno značajan taj dan škole, pošto ga proslavljamo u godini kada su naše učenici onako posebno istakli u raznim takmičenjima, što imamo jednu izuzetno dobru generaciju koju ćemo sada ispratiti i što smo prosto smatramo da smo jako uspešno odradili sve što smo planirali. Eto, toliko je ovaj naš dan značajniji i nama radosniji. Inače, ovoj godini smo malo poboljšali uslove vaspitno-obrazovnog rada, malo smo se obnovili sa nekoliko nastavnih sredstava, imamo plan da i u buduće radimo na tome i prosto atmosfera je u školi veoma dobra, radna, deca su nam divna. Došli smo da ih podržimo u njihovom radu koje vrlo uspešno obavljaju, imaju dobri učenika koji su osvajaju nagrade i na gradskom takmičenju, okružnom, republičkom. Mislim da je to prilika da vidimo šta su nam pripremili kroz kulturno-umetnički program, da ta deca koja se trude i uče to, da nama gosti mogu to prikazati.